Ove brojke govore da je saobraćajna policija preduzela maksimalne mere i aktivnosti u cilju otkrivanja i izvršenja prekršaja. Međutim, brojke govore da još uvek nismo postigli tu kolektivni svest ili kolektivni napor u izvršenju prekršaja. Šta to znači? Ako imamo preko 500 lica koja su zadržana pored ove akcije, to govori da još uvek imamo one koji upravljaju nepropisno i nebezbedno. Što se tiče saobraćajnih nezgoda, nažalost, u poslednjih par dana su se desile saobraćajne nezgode koje su izazvale pažnju, pre svega obaranje pešaka na obeleženim pešačkim prelazima u Beogradu, u bulevaru Kralja Aleksandra i u Novom Pazaru juče. Ove saobraćajne nezgode upravo govore da vozači ne poštuju propise. Moramo podsjetiti da su i pešaci u obavezi da pre nego što stupe na kolovoz, da se uvere da tu radnju mogu da urade bezbedno. Nemojte da nose slušalice u ušima i da razgovaraju mobilnim telefonima.